na internetu. Sasvim je izvesno da je internet promenio svet. U različitim oblastima uglavnom nam je doneo napredak, ali to ne znači da nema prostora i za zloupotrebe. Da li znate da recimo 81,7% sajber prostora čini sajber kriminal? 16% je sajber špijunaža, a po 1,2% imaju sajber ratovanje i haktivizam, a to je udruživanje povodom širenja malicioznog sadržaja. Regulatorna agencija za elektronske komunikacije i poštanske usluge RATEL, u čijoj nadležnosti i Nacionalni centar za prevenciju bezbednosnih rizika, obeležavaju oktobar kao Evropski i svetski mesec informacione bezbednosti kampanjom Aktivno i bezbedno na internetu. O sajber bezbednosti i ovoj kampanji razgovaram ovoga jutra sa dr. Vladicom Tintorom. On je direktor RATEL-a. Dobro jutro, hvala što ste došli u jutarnji program. Dakle, izgovorila sam neku statistiku koja važi za svet. Kakvi smo mi kada je reč o sajber bezbednosti u odnosu na svetsku statistiku? Pa, pre nego što odgovori na pitanje, važno je reći da se oktobar mesec obeležava svuda u Evropi, čak i u svetu, vezano za informacijnu bezbednost. I mi smo odabrali taj neki slogan aktivno i bezbedno. Aktivno jer želimo da promovišemo da se internet koristi što je više moguće, pogotovo u skladu sa inicijativom i željom Vlade Republike Srbije za digitalizacijom. A sa druge strane i građani, pojedinci, ali javna uprava, velika i mala, srednja preduzeća moraju da budu svesni da korišćenje interneta i različitih servisa donosi određene rizike. I sa te strane je potrebno značajno povećati svest korišćenja interneta, šta je sve ono što može da se desi da bi preventivno reagovali. Što se tiče statistika, u našoj zemlji mi smo recimo za prošlu godinu, 2018. godinu, kao nacionalni CERT dobili svega 31 prijavu incidenata, što može da dovede do pogrešnog zaključka da smo mi potpuno bezbedni i da nema nekih velikih problema. Međutim, situacija je znatno drugačija zato što treba reći da je Zakon o informacijnoj bezbednosti donet tek 2016. godine. Pre toga ta oblast uopšte nije regulisana. Tako da veliki broj građana možda nije ni svesno da postoje institucije koje se time bave i postoje institucije koje mogu da se obrate u slučajima kada imaju određeni problem. Takođe, mnoge firme su u obavezi da donesu takozvani akt o bezbednosti. To je jedan onako dosta obiman i detaljan dokument koji pomaže institucijama upravo u situacijama kad se desi neki incident. Jer to je ono najvažnije pitanje kad se nešto desi, šta radi. Da. Da li je ovo prilika da se o tome govori, to jest kome se vi i tokom meseca oktobra i tokom ove kampanje obraćate? Da li su to najugroženije kategorije koje su inače najranjivije karike na internetu ili oni koji treba da ih upute, da ih informišu i da se postaraju da posljedice sajber kriminala budu što manje? Pa mi ćemo imati nekoliko pravaca gde ćemo aktivno delovati u ovom mesecu, ali ne samo u ovom mesecu, nego i u narednom periodu. Pre svega mi na našem internet sajtu imamo informacije, postavit ćemo nove prezentacije, recimo vezano za elektronsko bankarstvo i elektronsko poslovanje, nešto što je jako osetljivo za građane kada moraju, na primjer, da ostavljaju svoje podatke o bankovnom računu i tako dalje, kako se ponašati u tim trenucima. Takođe imat ćemo radionicu za vaše kolege novinare, pošto je važno da kada razgovaramo o ovoj temi da budemo jako precizni, jer pogrešno preneta informacija može da izazove mnogo veći problem nego da se ta informacija ne kaže. Takođe, zajedno sa NALED-om, Ministarstvom trgovine, turizma, Kancelarijom za informacijne tehnologije organizovat ćemo seminar za lokalne samouprave, gde ćemo u 4 grada, Kragujevac, Beograd, Novi Sad i Niš, pokušati da dovedemo svih 196 lokalnih samouprava i sa njima da razgovaramo kako da oni podignu svoje kapacitete vezano za informacijnu bezbednost. Baš predstavnici opština i baš u opštinskim sistemima, da tako kažem. Ne treba oni dalje da edukuju građane, nego se na njih odnosi ova obuka. Jeste, baš na njih se odnosi ta obuka. Sada govorili smo o statistici i tome koliko pratimo svet i nismo loši u praćenju u ovoj oblasti, ali sad kada je reč o tipovima napada koje su aktuelne u svetu, čini se najčešće baš u bankarskom sektoru, pa onda iznuđivački sektor, pa vrlo aktuelno kriptorudarenje, krađa, oticanje podataka i tako dalje. Koliko brzo se zapravo smenjuju i inoviraju te tehnologije u sajber kriminalu i koliko vi morate da budete
online non stop da biste ih ispratili i predupredili? Pa ono što treba reći jeste da ova vrsta kriminala ne poznaje granice. Znači ono što se dešava nešto možda u dalekom svetu i deluje nedodirljivo za nas, može već sutra kod nas da se desi. I mi smo kao nacionalni CERT dosta radili u prethodnom periodu da uspostavimo saradnju sa drugim nacionalnim CERT-ovima iz drugih zemalja, zato što uvek Srbija može da bude meta napada iz neke druge zemlje, a s druge strane Srbija može da bude izvor napada ka nekoj drugoj zemlji. Tako da ta komunikacija sa drugim administracijama je jako bitna i mora da bude pravovremena da bi moglo da se reaguje i da se upozore druge institucije koje mogu da pomognu da se spreči neki veća šteta nego što bi trebalo da se desi. I evo, mesec bezbednosti tek počinje. Kakvim biste vi rezultatima ili kako se mogu meriti rezultati kampanje i vašeg rada u ovom mesecu koji je tome posvećen? Da li to može statistički da se odmeri ili prosto podizanjem nivoa informisanosti o svemu ovome o čemu smo jutros govorili? Pa ne može jedan mesec da promeni situaciju. Ovo je kampanja koju ćemo mi nastaviti u narednom periodu zato što svako od nas pojedinačno treba da promeni svoj način ponašanja na internetu. Recimo, neke tipične greške koje pravimo jeste da ostavljamo uređaje bez šifara, znači od računara, laptopova, mobilnih uređaja, da koristimo Wi-Fi mreže koje su nezaštićene za transakcije, što je potpuno pogrešno, da ne čitamo pažljivo elektronske poruke koje dobijamo. Agree. Tako da to su neke situacije koje mi sami treba da radimo. Od toga nas niko ne može zaštititi. Znači, nijedan državni organ, nijedna institucija. I nijedan mesec. I nijedan mesec. Tako da to je jedna kontinuirana kampanja gde svi zajedno treba da radimo ka tome da podižemo svest vezano za informacijnu bezbednost. Najlepše hvala što ste jutros bili gosti jutarnjeg programa i što ste nas upoznali sa tematikom i mogućnostima da se u tome bolje snađe. Hvala vam.